воевать с Россией. Вы даже не успеете глазом моргнуть. Vladavine Sovjetskog saveza i modernih dana. Sa Moskvom kao glavnim gradom Rusija igra ključnu ulogu u globalnim političkim, ekonomskim i kulturnim zbivanjima. Poznata po svojoj umetnosti, literaturi i velikom prirodnom bogatstvu, uključujući šume, reke i planinske lance. Ruska kultura sa svojim baletom, klasičnom muzikom i književnošću ima značajan uticaj na svetsku scenu.